Pa da počnemo. Dobrodošli u Video dnevnik. Današnja tema je produktivnost sa sloganom Samo počni. Za koga je ovaj video? Ovaj video bi pre svega namenio za sve one koji nemaju posao, koji se pitaju šta sada raditi, tapkam u mestu, čime da se bavim, kakvu odluku da donesem. Ali takođe mislim da video može mnogo biti koristan i za sve koji imaju posao, koji se bave i imaju neki svoj put. Pre nego što krenem da se bavim tim pitanjem šta raditi kada ne znam šta da radim, kada nemam šta da radim, kad sam nezaposlen i kada sve nekako tapkam u mestu, pre nego što se bacim na to, prvo bi se osvrnuo na reč produktivnost. Koja je glavna ideja produktivnosti? Pored svih današnjih gurua, aplikacija, probajte to, jednostavno toliko informacija da ne znate ni šta da radite i da samo kad bi istražili sve te sisteme, prošlo bi godinu dana, ne bi ništa radili. Poenta produktivnosti je da se stvari završe. Evo, na primjer, moj brat, on ima samo svesku i olovku, sve završava sa time. Nema kalendar, nema Notion, nema ništa. Zapiše, kupi materijale, organizuje ljude ako treba, ako ne treba, ako radi sam ili sa radnicima, završi posao, posao je gotov i jednostavna stvar. Obaveza je završena, on je produktivan. Na primjer, ja volim sisteme, ja volim aplikacije, volim Notion, Google kalendar, Canvu, veštačku inteligenciju, non stop nešto da istražujem. Zanimljivo i takav mi je posao da meni zahteva da ja zapisujem i dokle god ja završavam stvari, ja sam produktivno, to ide, to je super. Tako da to je glavna tema, treba završiti stvari, a slogan je ovog klipa Samo počni. Šta samo počni? Sećam se kako se zove kad sam završio studije, znao sam da se time neću baviti. Kolege, profesori, svi mi govore, kolege, imat ćete svetlu budućnost, isprogramirao neku igricu, išlo mi je dobro to kad sam programirao, a ja nikad prazniji ne želim, nisam teo nikom da kažem da sam završio studije. Jednostavno nisam se slikao, nisam objavio ništa, mojima nisam rekao, nisam ih zvao. Samo sam u jednom momentu rekao, posle ne znam kog perioda, da, završio sam kao studije. Kao i, pa kad ćeš da neću se baviti tim. Pa onda pritisci, pa nemam posao, pa tapkam u mestu, pa nisam produktivan, pa šta da radim. I nezaposlen. A to vreme sam išao i dalje u muzičku školu za solo pevanje, srednja škola. Ja 21 godinu, 2, idem s klincima u školu. Učimo preskijari, nezaposlen. Razmišljam se, sam ja normalan. Sedim kući kao učim italijanske pesme i tako dalje. Bez posla, bez nekih prihoda. I razmišljam se, pa ovo neće biti večno. I vi gde god da se nalazite sada, šta god da radite, možda ste nezaposleni, možda je loša situacija u kući, možda morate da budete kod kuće, ne možete iselite. Neće to biti večno. Doće neka šansa, doće neka prilika, u jednom momentu će nešto se otvori. Ja sam razmišljao tako, meni će nešto se otvori, ne dobit ću neku priliku da probam da radim nešto što volim, da negde uletim onako svim srcem, ali pitanje je da li ću tad biti spreman. Da li ću biti spreman da uletim? Šta da radim do tog momenta? Sada kada se ništa ne dešava. Samo počni da radiš na sebi, da istražuješ. To je bila poenta. Nema ništa čekaš. Nema da čekaš da ti se otvori prilika, da imaš lepše uslove, da imaš više para. YouTube. Učenje na YouTube-u. Knjige koje imam, čitaj knjige. I napravi se jedan sistem produktivnosti. Da budem produktivan tih dana kad nemam ništa, da jednostavno razvijam sebe. U smislu, podelio sam sebe na nekoliko aspekta, na primjer fizički aspekt. Moram biti fizički zdrav, čime god da se bavim, onda ću u to da ulažem. Džaba mi da ja šta god da radim, mene bole leđa, boli me noga, ja moju energiju onda usmeravam na lečenju, usmeravam na bol, moram da ustajem, moram da se ne znam ja šta sve radim. Ne mogu da budem produktivan čime god da se bavio, a doći do momentu nešto da volim i da to radim. Znači ne želim da mi zdravlje smeta. Tako da sam onda uzeo da istražujem sportove, radio svakak razne, sam trenirao atletiku, plivanje sam išao, mobilnost, fleksibilnost, sve vrste treninga, pliometriju, eksplozivne treninge, brzinske treninge. Baš sam se igrao sa time, to je super, to mora svakako da radi, to možete vi da radite i svako bi ovo treba raditi. Šta je sledeće? Sledeće je, na primjer, logika. Možda sada nemam neku konkretnu veštinu, ali ako ja razvijem logiku i utreniran sam mentalno, ja ću mnogo brže razviti neku novu veštinu, neki novi sistem u kom ću možda jednog dana raditi ili u kom okruženju ću biti, treba će mi logika. Znači, uzeo sam da radim konkretno matematiku, jer ne znam šta ću drugo, ajde matematiku, ona je kraljica logike i onda
Ako tu treniram, super. Ne morate vi matematiku, možete nešto drugo, možete neke aplikacije da koristite, da istražujete. Znači, ne tapkate u mestu, samo počnete i istražujete, radite. Druga stvar je duhovnost. Džaba mi i sve da imam i zdravlje. Naprimjer, evo Zverev. Prošle godine je izgubio na prvom kolu Wimbledona i na konferenciji je pričao kako nema volju za životom. Da li gubio, da li pobeđivao, uopšte nema volju za životom, ne interesuje ga ništa, ne interesuje ga tenis. I rekao je, po prvi put u životu morat ću da postim nekog psihijatra, ne znam šta je sad tad bio rekao. Sve u svemu on je zdrav. Sve ima. Treći tada je bio na ATP listi. Ništa mu ne fali. Jak, mlad, a duhovno loše. Džaba sve to ako nemamo mir, ako nemamo mir sa Bogom, ako nemamo svoju svrhu i poziv. I jednostavno u tom periodu ulagao sam tako što sam išao u crkvu. Mislim da to i danas radim. To treba da se redom radi. Znači, s čime god da se bavimo, trebamo da znamo zašto živimo, zašto radimo to što radimo, da imamo svoju svrhu i poziv. Da znamo šta je moj identitet. Nije moj identitet da li sam ja programer, sportista ili nešto. Ja sam pre svega čovjek stvoren na lik Božji. I tu se treba graditi. Također, u tom periodu sam dosta se povezivao s ljudima, neke humanitarne organizacije smo radili, učio iz Svetog pisma i tu sam gradio temelj da jednostavno ja imam jedan fokus pre svega na prave vrednosti koje će se posle kao duh prožimati kroz čime god da se bavim jednostavno. Tako da to je bila glavna ideja. Druga stvar je bila učiti neke nove veštine koje me zanimaju. Tad sam radio video editing, to me zanimalo. I nikad se ne znam, možda mi se otvori, a i otvorilo se jednom momentu, to će malo kasnije. Sve u svemu ja sam tako trenirao sebe, mentalno, socijalno, duhovno, fizički i dođe prilika da pokrenemo, da uletimo u neki biznis porodični, brat i ja. Odmah sam uleteo, spreman da radim, pun energije, sa klijentima komuniciram jer sam dosta putovao, menjao okruženja, tako dalje, upoznao razne ljude, prošao svakakve neke veštine, učenja. I onda kad je neko sportista, kad je neko programer, kad je neko ne znam ja šta, sve to što sam ja istraživao tih 2 godine, značilo jednostavno. I značit će i vama. Zamislite 2 godine da uložite u sebe. Pa nema ništa lepše. Pare dođu, pare prođu, ali ako izgradite svoje srce, karakter, vrednosti, veštine, to vam ne može niko uzeti. To uvijek nosite sa sobom. Tako da nije ni bilo loše možda te 2 godine. Sad kad, mislim, bilo je super. Kad sam ja ulagao u sebe, jest bilo teško, ovo više na muka mi, hoću da radim, hoću da zarađujem jedan svoj dinar i tako dalje, da nešto doprinesem na taj način, profesionalan način, ali eto, otvorila se prilika, uleteli smo u posao, sve super ide. Ja sam među vremenu otišao u Afriku, nešto malo snimao, jedno udruženje me vidjelo, rekli, pa ti bi vidim kreativan, ono, ajde za nas da snimaš, honorarno, krenuo za njih da snimam, pa mi daje još ovo, još ono, na kraju dokumentarne filmove sam počeo da pravim, da radio glas budem, kratke klipove, još neke editinge, još neke edite sam radio za njih, tako da i sad ih pozdravljam, Ikonos Media, veliki pozdrav za vas. Sve u svemu, tako sve to što sam radio otvaralo se. I verujem da, znači, gdje god da ste sada u kojoj god poziciji, sigurno imate priliku da nešto krenete. Samo da počnete nešto, neki sistem da napravite, da krenete da se razvijete i uložite u sebe. To je najbolja investicija, ulagati u sebe. Ja sam tad vidio to, da sumiram, gdje god da se nalazim, da li nemam posao, da je sad kakva situacija u mom životu, neće biti doveka. Desit će se neka promjena, neko će mi nešto ponuditi. Pitanje je da li ste vi, da li si ti, da li sam ja tada spreman da to uletim, potpuno mentalno, socijalno, duhovno, fizički utreniran. I za kraj, ako vam se ovo svidjelo, ako vam je interesantna ova ideja, ja sam napravio mesec transformacije, prezentaciju o svim ovim aspektima, kako vi možete da sebe pratite svoje navike, da radite na sebi. Potpuno besplatno napravio sam jedan novi videoklip gdje objašnjam o tome kako smo to sve počeli, prijatelji i ja. Jer jedna ideja je inače za mene, ja gledam da sam produktivno kad radim s nekim. Kad ne radim sam, šta god to bilo. I onda sve što želim da nešto počnem, ja odmah zovem prijatelje, ajde probamo ono. I to je to. Sami sebi istražujete, gledate šta funkcioniše, to je samo mali primjer. Tako da počeli smo zajedno neki mjesec transformacija. Ako vas tome više zanima, ako hoćete da probate da radite na sebi sada, bilo to da ne znate čime da se bavite, da ste nezaposleni, da nemate priliv novca, da jednostavno ste na nekom raskršću ili da tapkate u mjestu, ili
da imate sve, full život, ali hoćete da ulažete u sebe, mislim da svako u tome može pronaći. Pogledajte taj video. Hvala vam što ste me pratili. To je bilo to za ovaj video dnevnik. Budite jaki, samo počnite, ne odlažite, jer sutra možda nikad ne dođe. To nam nije obećano i to ne znamo, tako da danas je dan za početak, za promene, za start. Vidimo se, budite pozdravljeni i blagosloveni. Ćao!